Ne bih da se ponavljam više, svaka utakmica je teška. I ova i sve prethodne, ovo je veoma jaka liga i svaki meč je, ja bih rekao, izuzetno borben, jak, mora se izvući maksimum iz sebe. Da, u pravu ste, pogotovo za Pančevo da kažemo da su oni stvarno super beli gaši dugo godina i da je jedna od ozbiljnijih ekipa. Nažalost, u sredu u Inđiji nismo uspjeli, odnosno nismo imali koncentraciju kod završnice šuta i to nas je možda koštalo boda, eventualno dva boda. Ovde su devojke večeras izgarale na terenu, videli ste da se odbranom svaka utakmica dobija, a pritom su i bile skoncentrisane kod šuta i davali smo gol u odlučujućim trenucima. Svaka im čast na borbenosti. Još jednom se ponavljam, do sada smo svake druge nedelje igrali utakmicu, možda i nismo imali kontinuitet, sad idemo subota, tako da što više bodova skupimo kod kuće, eventualno ako možemo negde da probamo na stranu da osiguramo neki svoj opstanak u ovoj ligi. Ono što nas je fasciniralo, to je ta borbenost, ta želja u situacijama kada se rezultat lomio, tvoje igračice su bile, da tako kažem, kadre spremne da pobegnu 3-4 gola razlike i mirno uvedu pobedu na kraju. Da, pa uvek pričamo o tome i fizički smo jako dobro spremni i pričamo o tome da ne treba da gubimo glavu. Čak i onda kada protivnik preokrene možda rezultat u svoju korist. Videli ste, Ada Zaječar su u jednom trenutku poveli, međutim nismo gubili glavu odbranom i željom i voljom i srcem, ostavljanjem na terenu, mi smo uspeli to da prebedimo. Opet se desilo u Indiji da je put u prvom poluvremenu malo otežao i da su one povele, ali nismo gubili glavu, stizali smo ih, naravno sve. Jedino kažem, tamo nam stvarno falila završnica. Dobro, i Miljana je tamo isključena bila. Dobro, neću o sudijama, neka drugi to vide, mi pričamo naše greške, pa tek onda suđenje. Oni su odradili svoj posao bukvalno u trenucima kad je to trebalo, ali kažem, sve dok se budu ovako borile, dok imaju koncentraciju, dok budemo psihički ovako stabilni, mislim da neće biti problem. Ja bih rekao da je plan ispunjan za sada. Važno je da kući dobijamo, ako negde nešto možemo da ukrademo, dobro. Da, to smo planirali, to smo rekli. Što više bodova u jesenjem delu, to je jako dobro. Videli ste i sami da se liga pomerala, da smo jedno kolo bili slobodni, da smo svake druge nedelje igrali utakmicu, što se ipak odrazilo na nekim utakmicama, pogotovo u Inđiji. Mislim da će sad u Požarevcu biti mnogo bolje, jer već imamo kontinuitet. Jeste da smo u ova par dana odigrali dve utakmice, ali već imamo nedelju i ponedeljak slobodne dane, spremaćemo se za Požarevac, pa i tamo da probamo što da ne.